Ništa, počinjem. Ajde. Ajde. Tižinčina. E, sada. Ovako, lagano. A što sam ja plav? Mute, mute, jukebox, mute. What the fuck, kad pre? Oh my god! What the fuck, kad pre? Bukvalno smo stajali ja i Sandra dole i Šolin gore. I onda pošto vidim da već Sandra stoji dole, a niko gore ne isključuje, onda sam ja potrčao ka gore i verovatno i Sandra krenula i onda nije bilo ništa. Rajko, staviš i Širić da budemo isti. Rajko. Ja sam Rajko. Ja sam svoj ču... Ja sam... Ja molim vas, prekinite. Zašto ti nemaš Širić? Ko, ja? Da. Ja sam go, ja sam smrda, ja imam toalet papir da brišem svoje dupe i to je to. A, idem gore da rešimo ova dva. Neko će da me sakolje, nema veze. Omae wa mou shindeiru. NANI?! Znao sam. Dobro. Imam ja taskove da radim. Ja mogu da letim kroz zidove. Nice, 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 nice. E? Braćo. U elektrikama. Da vam znači, šta? Ja sam bio u navigaciji. Brate, mislim da je Sandro, iskreno. Znaš sam ja majke. Brate, ti si našao reportova, si ga sisao jedno, to bi nešto što bi ja uradio, brate. Ne znam da li imposter može da reportuje dead body. Može. Nadam se niste svi glasili za mene, posle to bi vam bilo ono užasno. Nego razmišljam ko je bio, gde. Mi smo svi glasali. Sem tebe. Znam, što razmišljam. Ko je bio, ko je bio u komunikaciji? Kapiraš da ne znam, brate, kako se... Ti si bio, Rajko. Ne znam šta su komunikacije ovdje. Pokušao ono da uradiš pa si odustao. Ko je? Ono dole sa onom frekvencijom. Jel? Da. A šta to radi, kako to radi ovdje? To sam ja rešio na kraju. Da, i mogu da tvrdim da on nije, on je bio samo gore u prvo u navigaciji, pa nije me ubio tako da ne mislim da je... Ko je bio s tobom? Sala je bio gore sa mnom pa smo krenuli zajedno dole da popravljamo, on je popravio pre mene. Dobra, ja kažem, ova dvojica niste, tako da... Ja mislim da je jukebox, iskreno. Znači ili Sandra ili Rajko. Brate, ne znam, ti si mi mnogo sumnjiv, bre. Ili ja. Ti mi mnogo sumnjiv. Sačekaj, ako me sad izbacite, pošto verovatno jeste, i vidite da nisam ja, obratite pažnju na Sandru i Rajko. Čekaj, sada glasu si za mene, bio si sa mnom sve vreme. Ne znam pa ko, izvijem. Sad ja moram da im rešavam sve ove, kada oni nisu sposobni. Jukebox će sve da ih pokolje, kako laže mamicu mu. Ne imaš nešto? Admin, jao, kartice, jo, jukebokse, jo, j! Ubiću te. Ima ovde nešto da se pipka, da se crtka, da se namešta, panda umire sada, umrla panda, nice. Ono što sam htio da vam kažem, nemojte da glasate odmah koga neko kaže, glasajmo njega, on je sumnjiv. Da, to dobro promislite, zato što bilo je očigledno, Sandro je pričao nešto što ima smisla i svi ste se okrenuli protiv njega i izbacili ga. Ja ćutim i gledam i čudim se. Samo sam teo da uletim i da kažem ne! E sad, da vidimo kako ćemo, šta ćemo da radimo. Ajde u admin odmah. Odmah u admin. Hoću da to rešim, zato što to je najteže izgleda. Wrong. Too fast. Opa! Ne da sam genije, nego... Čekaj. Beži Dante od mene, beži od mene. Pip. Pap. Pabara. Papo. Papo. Dead body reported. Ja mislim da je Rajko. I ja mislim da je Rajko. Pojma nemam. Ovako, Dante me je, više puta mi je došao u susret, ali me nije ubio. Ali, Jukebox je bio iza njega, tako da možda me zato nije ubio. A možda nije on, pa me zato Dante, nije ubio. Dante, bukvalno sve vreme sa mnom.
Imao je 10 prilika da me... Vidio sam vas zajedno. Da. Imao je 10 puta prilike da me poubije i nije me ubio ni jednom. Ne, ja mislim da je Rajko zato što ja i Stefan smo izašli iz elektrika, da, i našli telo u storidžu i Rajko je, ja mislim, došao iz tog pravca posljednji. Nisam došao odatle, brate, ja sam došao s druge strane. Šta ima s druge strane? I jedna stvar, prvi je glasao, a nije ništa rekao ko misli da je ubica, tako da on je već prebacio krivicu na nekog drugog. Ti šta jeste fazona? Pazi, ako nije Rajko, onda šolim, ali... Vidjet ćemo. You kick imposter. Opala! Oh. I was caught. Ćemo još jednu. Med Bay. Idemo u Med Bay. Odmah da rešimo sve. Med Bay. Elektrika. Ja moram da obilazim. Idem do reaktora prvo. Panda, beži, beži. Pa kako ste ljudi, šta ima? Okej, šolim je. Panda me prati i ne radi taskove nikakve. Dobro, znači Panda je u ovog meča. Ne znamo da je Panda. Ništa, onda skipujmo. Ili, ne znaš kako šolim, evo ovako. Ja ću da skipujem. Ne znaš što je najbolje, da svi skipujemo i prati Pandu ili nek Panda prati tebe i idete zajedno. Ako je neko od vas... Ako ja umrem, onda znate ko je. Da, ako ona umre, znamo da si ti. Rajko, možeš sa mnom da ideš ako hoćeš. Dobro. A ona će da mi beži sve vreme, znači tako. To, Everson nije mutovo. Dobro, možda ne priča. Našao sam mrtvog Evera kod admina. Sandra je sigurno. Ne, druže, bio sam s tobom sve vreme. Ja laži ti. Ja nisam videla uopšte mrtvo telo, tako da ni Tevera nisam uopšte videla. Bukvalno šalim, brad. Sad ne znam. Vekin i Rajko glasaš za mene. Pošto je Rajko glasao, na tebi je pobjednički glas. E, ti si mrtav, ti si mutin. Ma bre, Stefan, ubiti se. Ubije sam se. Ajde, preskočimo ovo i idemo svi zajedno, šta kažete? Ja, može, ajde, idemo svi zajedno, ali ja ću svakako da ostavim svoj glas. Je, na glupost. Ja vam lepo kažem, vi mi ne verujete, ali dobro. E, ajde da počnemo da igramo. Može. Ne. Ovo je bilo dobro. Ovo je bilo dobro. Još uvijek moram da naučim mapu. Ne znam da li ima više mapa. A, Panda? Beži, šta? Beži gore. To. Nemoj me. U adminu. Nikog nisam video, osim Pande, koja... No, ja sam vidio u blizini tamo. Panda je naletela na mene i pobegla u drugu sobu. A jeste ti i Sandro bili zajedno? Ne. Ja sam bio sam do, bukvalno do... Šta sam bila sama do momenta dok tebe nisam videla? 5 sekundi pre, pre nego što je alarm zazvonio, sreo sam Pandu, ona je skrenula u electrical, ja sam nastavio da punim gorivo. Da, ja sam Sandru vidio najbliže tamo. Tako da ako je do admina, a ne, admin je od blizu electricala, tako da uf, to je sumnjivo. Pa kafeterija i odmah desno, ne kafeterija, ne, storage pa, i odmah desno. Naučio sam mapu malo. Tu gde si ti bio, onda gore desno. Da. Ne znam, stvarno ne znam. Hoćete da skipujemo i ovu, pošto... Ajde, ali ja sumnjam na Pandu opet. Na Panda ili Šolin? Ništa, onda idemo svi zajedno. Ajde, tako pokušamo. A moramo da rešimo taskove. Pa ićemo svi zajedno i rešavati taskove. Ali, jel imamo svi iste taskove? Ne. Ne. Ne imamo. To je smor. Ne veze, mute. Na sam sa servera. Znači, Panda je bilo ubica.
Šta se desilo? Kikovao sam, zato što sam znao da je ubica. Druže, da variš. Neću da varim, ti vari. Ja ću ako treba, vrati se, okej. Smoke weed every day! Da, znam da ćeš ti. I Rajko, šta si na kraju naručio? Da dolazi na ovo. Piletinu, brate, dođi ti, ali nema jela za tebe, druže, mnogo ti trebalo se odlučiš. Kuraz, ti si jedno od najgorih ljudi, ako ikad budem naručivao hranu za sve, neću ni da te pitam šta ćeš, nego ću samo da naručim. Ovo je za tebe. Uzmi ili ostavi. Šta, pa ja obožavam piletinu, samo ne volim kad je kožica hladna ili kad ima puno perija. Startuj! Ja sam crewmate već, bio sam samo jednom imposter. I pobedio sam tada, znači sam najbolji imposter, hahaha. Banda mute. A jesam mute. Nisi mute, i onda čuti makar. A sad? I dalje nisi tuti. Ne znam zašto, sad neće ni da mi mute. Ja ljudi, ja sam mutovan. Ne. Ali se. Popravljaj oksigen, popravljaj oksigen, la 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 la. Jukebox je bežao, ne, ubit će mi jukebox. Popravljaj, Panda i Ever popravljaju, dobro. Dante mrtav kod, ne znam šta je, kod palube broda. Jukebox je. Ja mislim da je jukebox zato što su Panda i Ever radili isti task, ne znam zašto. Ja sam pošao da radim taj task i na jukeboxu se naletao, on me zaobišao i tako da ja verujem da je jukebox. Brate, ja sam krenuo da radim ovde kiseonik, šalim me, ali ti si mi bio malo sumnjiv. Brate, ti si dolazio iz tog smera, ja mislim. I sam došao iz tog smera, došli smo obojica od ozdo. Ja sam sa leve, ti s desne strane, išli smo gore ka kiseoniku. Ti si skrenuo u admina da uradiš tu, a ja sam otišao s gornje strane u kafeteriju, sa gornje desne strane da uđem u drugi onaj O2, i tu sam vidio njih dvoje. Ne znam dovoljno dobro mapu, brate. Ja sam došao s ove... kako su... jel ovo shield se ovde radi, jel? Dole desno, shields. Dole desno, ja sam bio... Našli smo se u storage-u, smo se našli, to je dole u sredini. Tu smo se ti i ja našli i krenuli smo ka gore. Ček, ko je našo telo? Ja sam našo telo, ja sam ga prijavio. Znači, jukebox je. Brate, ne znam, iskreno. Ne, vezi, Panda! Jebem li ga. E ovako, ja sada ne puštam jukeboxa. Ako umrem, znate da je jukebox. Dobro, ja i Panda idemo zajedno onda. Ajde ako. Ajde čoli me, gdje si. O bože, jukebox-e, šta radiš? Pa ajde uradi nešto, uradi neki task, šta radiš? Ma idem ja samo da ga prijavim. Jukebox se samo šeta po mapi, ne radi ni jedan task. Kako ne radim jedan task, klik ćem, brat. Pa da, ali ja nisam te bukvalno vidio da imaš interakciju sa bilo čim. Ja sam uradio svoja dva wiringa i hteo sam treći. I pokušavao sam da te navedem da idemo na levo, ali ti nikako da pođeš za mnom, pa sam te pratio s desne strane. Ti si samo prošetao kroz hodnike, uđeš u sobu, vidiš nema ništa i izađeš iz sobe. Pazi, nisam ovo mogu da izmislim, zato što prvi put idem iz... Ne, znam, nego ti kažem da sam ja prolazio pored tebe i istu stvar sam video. Da ti nisi isto interaktovao, nego si ti mene pratio i onda se bukvalno odaljiš od mene. Stvar je u tome što ti nisi prišao ničemu, uđeš i staneš na sred sobe i onda izađeš iz te sobe. Ne, stao sam bukvalno, kako se zove ovo skroz gore desno, brate, gledao sam da interaktujem s onim sranjem i taman kad sam ja interaktuo s onim sranjem ti si pobegao od mene. I onda sam se ja vratio do tebe da vidim zašto bežiš od mene. I to mi je bilo užasno sumnjivo i onda sam krenuo te pratim. Ja sam bio u fazonu, ček da vidim do kog trenutka ćeš da dođeš, brate. Ne znam, sad ćemo da vidimo. Ako sam ja pogrešio, onda ne znam šta ćemo da radimo. Znao sam da je ovaj mali peder. Ne može. Ču da bijem malog pedera. Ne, šolim je, dobro si odradio, zato što bukvalno da te Rajko ubio i onda da ovi nisu našli telo i onda da je ubio još jednog dobio bi. Ali ti si vidio da ne radi ništa, jednom si pozvao sastanak, tako da svaki čas. I am very smart.